Marco Keris y Marco Belgrassi. Pozdrav. Levi stav. Desk. Levi. Desk. Levi. Opet u mestu. 1, 2, 3, 4. Opet oko prednje noge. 1, 2, 2, 2. Korak opet. 1, 2, 3, 4. Korak opet mali opet. 1, 2, 2, 2. Iskorak u stranu. 1, 2, 1, 2. Dva koraka nazad. Levi stav, par napred. 1. Par nazad. 2. Par napred, par nazad. 1. Judo par. 1. Još malo nazad. Tvrdi par napred. 1. Dobro. Vratite se tamo. Laki. I Nikola. Ne Nikola. Ajmo Nikola. Ложись, став, хватит курс, є, два, три пари, є, два, рукование іспіл, є, два, дві до дві фіксація на грудіма, є, два, ударом с пестницом у стомах. 1. 2. Хват за оба рамена от назад. 1. 2. Обуха толку с рука. Извлачени ноги. 1. 2. Две за две от напред, дамски хват. 1. 2. Добро. Хват за ребро назад. Басање шамаром. 1. Ајмо. 2. Хват за ребро назад. Полуга на лакту са обе руки. 1. 2. Десни стар, хват за исту руку. Полуга на лакту, шико наги. 1. Ајмо, ајмо. Корак опет мали овде, то, ајмо. 2. Хват за исту руку, провлачење испод руке. 1. 2. Ударац од озгу у главу, повлачење за браду. 1. 2. Ударец од озгу главу. Пропуштање, чишћење ногом. 1. 2. Ударец песницом у стомак. Повлачење за оба рамена. 1. 2. Ударец песницом у стомак. Шамар кој те гајиш. 1. 2. Добро. Одмори мало.